Naš gost ovoga jutra, gospodin Nenad Čanak, uskoro će nam se pridružiti gospodin Čedomir Ivanović. Dobro jutro. Čedomir Ivanović prati šta Čanak govori, ako bude potrebe, on će ući da prekine tu antisrpsku tiradu. Za neku ravnotežu. Za radi neke ravnoteže. Balans evo, je ljudi, važan. Jutros je bio jedan terorista srpski ozloglašeni koji je pravio spiskove antisrba, Ivan Ivanović se zove, koji je organizovao razne demonstracije po Novom Sadu, zvao se Peta kolona Vojvodina, ne znam, bio je... Peta kolona, ja. Da, bila je i tvoja slika zajedno sa Anom Lali, sa Dinkom, sa ovim novim zvezdama na političkom nebu Novog Sada. To je poslednji put kad si ti bio među njima i on kaže... Čanku je sve oprošteno, on je sad naš, kaže, ja više ne znam kad govori Čanak, kad govori Šešelj, kad govori Čeda Jovanović. Kad govori Marić? Marić, kaže, sve je to posrbljeno, kaže... A ovo su neke nove generacije, neki novi klinici. Ovo su, kaže, to novi, kaže, i to su uvozni. Šta je ovo? Pa to je ta peta kolona, evo tu si ti negde među ovima. Ja ne vidim malo najbolje. Evo jeste. Novaković, evo vidimo, ne znam. I to je bilo po Novom Sadu lepljeno. Ne znam. A u poslednji put je bio neprijatelj i kaže taj srpski terorista, on je ozloglašen čovjek, na obuć je bio i kod Lukašenka i kod Putina. I kod Marića ovde. I kod mene, ja ga sad obučam. Na krotitelj lavova, sećate se. U poslednje vreme krotim njega, pošto ste svi ovaj, manje više drugi Srbi, prevaspitani. I kaže da uvoze u Novi Sad razne ljude, evo Ana Lalić iz Valjeva, Dinko Grupović iz Banja Luke, ne znam, uvoze ljude i imaju neki prašak, to je ostalo još iz tvog vremena kad si bio predsjednik Skupštine, i oni poprskaju tim praškom i oni postaju Vojvođani. Jesi čuo ti za to? Uvaženi gospodine Mariću, ja moram primetiti da količina gluposti koju vi izgovarate u jedinici vremena je apsolutno nedohvatljivi rekord. Nekoliko puta si pokušao na isti način, ali ne, ja sam ne se našao. Ja samo konstatujem rezignirano da je to tako. Uzeo budi rečeno, pokušaj da tvoj da napraviš kalambur od ovoga što se događa u Novom Sadu je neumestan zbog toga što je progon univerzitetskih profesora u Novom Sadu nešto što je nedopustivo. A dovođenje onog... Šta je to strašno? Studenti se probunili protiv profesora? Prvo nisu studenti, nego je bilo par studenta koji su bili izgovor za navijačku grupu koja je dovedena. Čekaj, to je prvo. Studenti su kad jurišaju na skupštinu da zapale. Kao a što kad, sam rekao... A onda kaže nisu studenti. Koja skupština je zapaljena? Pa ovo kad su krenuli sad na kad je skupštinu... to bilo? Dobro, ovo je sad bio napad, posle izbora. Šta je imam Pa oni kažu... Koju skupštinu ste da pali? Ovu grada, Beograda. Kako je ja imam veze s Beogradom? Nemate vi nego studenti koji su... Ne, oni su rekli da su studenti. Jesu to studenti Novosadskog univerziteta? Ne, to su tobože Beogradci, ono su rekli, nemojte da nas vređate, nismo studenti. Studenti u načelu, ono, u principu studenti. Da. Pa dobro, vidi. Pozvanje. Ovo što se događa u Novom Sadu je besprizorna hajka na univerzitetske profesore. Čekaj, da li je normalno da on kaže da se ponosi što ima divno ime Dinko kao Dinko Šakić? Čekaj, da li je to normalno? Ti to opravdaš, evo i pre ulaska u studiju si pokušao da ja opravdaš ponoviti, da je to sasvim normalno. Ja ću ljubazno ponoviti. Sa hrišćanskom smirenošću ću ti reći da to tvoje... Ne, neka uvedu priča. Čedu Jovanovića. Bolje... Da imamo svedoke. Da imamo svedoke. Da evo, Čedo, uđi. Čedo, dobar dan. Evo, novi napad na Čedo. Jel vi to da se solidarišete sa Čankom? Jel to, Ne, Nenad i ja smo konačno doneli... Čeha. Doneli smo rekvizite koji su neophodni za razgovor sa... Drugo Marićom. Da, sa Marićom. Čekajte, stanite tu, ne pomerajte se. Dobar dan, dobrodošli. Dobro, što se radi? Isto godinama dolazim ovdje u emisiju i kad su mi rekli da ću biti sa tobom, ja sam odlučio, vidim. Čarak ima jedan štap, a ti dve štake. E, ali dva č, tri štapa. Tako je. Nema neko jači, nema. Ako vas budem nadgovorio, radit će i štake i štapa. Ali samo da znate, jedan ima radi, Čanak, Čede ima dva, jedan će meni dati, da svako bude, da svi možemo na Marića. Dakle, izvinim samo da... Samo da ga napadne, pa ćete... Znači ovako, progon profesora univerziteta u Novom Sadu
i ponašanje ovog takozvanog rektora koji je doktor u preskakanju Kozlića, valjda. Čekaj, da je on rekao protiv... Majde bre, to je sve bez obrazloga. Bre, on hvali Dinka Šakića, pa to u Zagrebu neće niko. Šta pričaš? U Zagrebu neće. Pa Tuđman ga nije falio. Ne te sramota bre. Tuđman ga nije falio. Sram da te bude. Čovjeku poklali porodicu u Jasenovcu, ti sprdaš s tim. Sram da te bude bre. Pa zašto, tim pre da se... Nije, nemoj da lažeš. Nemoj da lažeš, samo ozbiljno govorim. Nemoj da lažeš. Rekao je, proganjaju me godinama. Izmislili su da se zovem Sabahudin, a nisu morali čak ni toliko da se potrude, misleći da je muslimansko ime uvreda, nego su mogli lepo ime Dinko, kao Dinko Šakić, da odmah upotrebe, pošto je to bio komandant Jasenovca. To je rečenica. A to ti su onda isekli... Ti misliš da je to isekli, primjereno, ajde. Onda su to isekli, takvi pokvarenjaci kao ti, i onda su od toga napravili hajku na čoveka. Ja sam pušten, ništa nisam sekao. Slušaj bre. Ovo je pismo koje je grupa naučnika, međunarodna, napisala Aleksandru Vučiću 1. aprila. Jesi napisao nešto o tome? Jesi rekao nešto o tome? Jesi spomenuo to? Šta? Šta su napisali? Pa to je 1. aprila, to je prvoaprilska šala. Da. Ta prvoaprilska šala je u kopiji poslata izvesnom Antoniju Blinkenu, ako znaš ko je to. Antoni dakle, Blinken. Evo ti pogledaj. Ali, ovo su potpisnici. Znaš, drži. Ovo su potpisnici toga, vidiš? To su potpisnici. Alo, jesi pratio ovdje nastavi? Ovo su potpisnici toga, podrške Dinku Grukoviću i molbe Aleksandru Vučiću da prestane da proganja univerzitetske profesore. Čekaj, čoveče. Da li se Antoni Blinken bavio tim da je neko branio Srbe? Žutim. Ovi što su predstavljeni, to su dobitnici Nobelovih nagrada. I sad dobitnik je bavi se Dinkom Gruhonjićem. A ovaj ološ koji je tamo napao i Dinka i Novosadski univerzitet i ovaj mizogeni fiskulturnik koji preskakanjem Kozlića je došao od toga da bude rektor Novosadskog univerziteta. Pa je čovjek zaustavio tu grupu, je zaustavio. Šta pričaš? Ušao je tamo i rastarao tu bandu. Prenao im naređenja njihovih gaulajtera koji su im naredili da to urade. Da je taj Dinko branio Srbe. Niko, svi bi ga napali. Šta ti pričaš o odbrani Srba? Šta ti znaš o odbrani Srba? Što god ti pomažeš i što god ti promovišeš, tu Srba više nema, bre. Dovodiš ono džubre Šešelja, osuđenog ratnog zločinca, Dripca i bitangu. Evo sad, ljudi više ne znaju da li priča Šešelj, da li pričaš ti, da li priča Čeda Jovanović. Sve je to manje više pripitomljeni Srbi, tako da su ovi morali da prave neke nove Vojvođane, neke nove antisrbe tamo. Antisrbe? Vojvođani su antisrbi? Ne, nego nekim praškom da ih prškaju tamo. Vojvođani su antisrbi? A nije dosrbljavanje Vojvođana. Vojvođani su antisrbi? Ne, nego su morali... Pa idi, ajde majke ti, ajde molim te, to je srpska Vojvodina. Da ti objasne malo... 848. je napadena srpska Vojvodina. Šta pričaš ti? Uvek je bila srpska. Pričaš o 1848. A 100 godina kasnije su vojvođanske brigade obezbedile slobodu toj istoj Vojvodini. Pa pričaš tu. Se vraćaš na 100 godina unazad. Svako se vraća u period koji mu odgovara istorijski. Pa ja živim pre 100 godina. Moj, daj, ti živiš pre 300. Živim u vreme carstva Nemanjića. Carstva Nemanjića? Jesno. Carstvo Nemanjića. Znači, tebi se ono kao... Za mene je posle kosovsko boje istorija stala. Odoše oni na tajnu večer. Mariću. Čekaj, ti se budiš da gledaš ovu humorističko-zabavnu emisiju i ti si rekao na nekom mediju da se ne bi probudio ovde u Srbiji da nije ova emisija. Ne, ja sam ti rekao da... Vjerovatno kao i Nenad, ne mogu tako lako da podnesem ovu našu svakodnevicu i onda uglavnom noću razmišljam. I kad hoću da... Ovo je mišlja idealna za izbunila kad neko se budi. Jeste. Izbunila u košmar. Čekam da krenu jutarnji programi i onda obavezno pogledam i tebe tako u 6:30, jutro sam gledao u 6:15. Nisam bio u studiju. Došao si kasnije. Ali ovo o čemu razgovarate, Mariću, to je užasno ozbiljno. Ma. I to što se dešava
Gluhonjiću u Novom Sadu, što se dešava njegovim kolegama, profesorima, studentima tog fakulteta. Nikoli Samardžić u Beogradu. Čitavom... Šta fali Nikoli Samardžić? Čitavom univerzitetu. Šta isterao je svakog Srbina koji ne prizna odluke Haškog tribunala? Svakog tijela. Šta ova Jadanković trpi od njega? Marić. A otac mu je tako divan Srbina. Marić, ćemo po ulicama da se sačekujemo. Nećemo. Hoćemo jedni drugima na vrate da dolazimo. Nećemo. Pa to je sve što se desilo Gluhonjiću zbog jedne rečenice koju je rekao pre godinu dana. Je to normalna rečenica? Čana kaže da je normalna, ti kažeš da nije. Normalno. Ja nisam rekao da nije normalno, nisam rekao da je normalno. To je rečenica Dinka Gluhonjića izvađena apsolutno iz konteksta godinu dana nakon što je izgovorena. Ako se to stavi u taj kontekst u kojem je rečeno, u atmosferi u kojoj je rečeno, ako se posebno pokloni pažnja temi do koje je taj čovjek došao, onda ćeš vidjeti koliko je besmisleno njega optuživati da glorifikuje Dinka Šakića, odvratno mi je da go izgovaram to ime. Naravno. Jer je on tamo svojim prisustvom i svime što je rekao i što je radio, zapravo potpuno kontra postupio nego što se danas njemu podvaljuje i svima nama. To je mučno za celu zemlju. Rektor onako razgovara sa studentima. To je bruka. Ne moram da bestim ovde, neću da bestim na tebe. Mariću, to je bruka. Da li je taj rektor završio tu opsadu? Ma ne, Mariću, kako su... Pa i se razišli. Mariću, kako su počeli, tako su završili, da se razumemo. Ali oni koji misle na takav način, da brane Srbe, da brane žrtve Jasenovačke, evo ja im oduzimam to pravo. Moja majka je Jasenovačko dete. Moja majka. Pola porodicu je poklano tamo, a druga polovina ovde na sajmištu. I sa tim sranjima neka se prestane. Momentalno. Nikad neću dozvoliti da tebe neko linčuje, ali da se to dešava, Dinku Gluhonjiću, profesor univerziteta, njegovim studentima, njegovim kolegama, da se celoj zemlji to radi, sa tim mora da se stane. I ne treba niko da mi piše da bi ja znao da je to loše. I oni koji tako žongliraju sa tim vrednostima, uništit će ovo društvo do kraja. Uništit će ovo društvo do kraja. Antifašizam je temelj naše civilizacije. I čime je to osporeno? Samo je osporeno onim ponašanjem, one horde, falange. Tako se ne brani Jasenovac. Tako se ne brani Jasenovačke žrtve. Kad si ih ti vodio, to su bili borci za slobodu. Nisu bili falanga. Tako se nismo ponašali. Čekaj, kad si ti vodio navijače, to su bili borci za slobodu Srbije. Mene su moji politički protivnici poštovali. Ratko Marković je rekao, kao potpredsjednik vlade, koju smo 4 mjeseca rušili na ulici. Rekao je da mu je razgovor sa mnom i sa delegacijom studentskog protesta bio najprijatniji razgovor u životu. Nisu se slagali, ali smo pristojno razgovarali. Imaš nešto protiv Gluhonjića? Izvoli, postoji način na koji to može da se kaže. Ili će da sudi ulica. Ne, to treba da sudi. Ne, može da se pusti na televiziju, može da se komentariše, može bilo šta, ali protiv linča sam Mariću, i ja kao i vi. Mariću, ali nema potrebe da radimo to jedni drugima. Ovo je napaćena zemlja. Ovo je napaćena zemlja. Zašto? Čemu sve to? Čemu sve to? Pa taj čovjek je rektor univerziteta. Pa on mora da pokaže razumevanje za one sa kojima se politički ne slaže. To nije strančarenje što se desilo. Meni se ne dopada ono što je rečeno sad na ovoj konferenciji u Dubrovniku. Način na koji je rečeno, bilo je jasno da će to izazvati, da je to provokacija koja će napraviti haos. Pa oni su je tako i ponašali da bi postali zvezde u Srbiji, da bi penzionisali Nenada Čanka. Čekaj, oni su u tebe kao prodanu dušu penzionisali u Dubrovniku i proglasili da su oni vođe autonomaša i ti njih braniš, iako su oni protiv tebe. Mariću, ti ljudi nisu političari, oni imaju svoje političke stavove i ja to mogu da razumem. Problem je, imaju svoje neke političke uverenje i to je normalno. Kao i neko drugi, to je normalno. Ja mislim samo da u ovoj atmosferi sa ovako komplikovanim međusobnim odnosima, da je to bilo višak. Da je to bilo višak. Ja nikad neću biti onaj koji se slaže sa rečenicom jebote veslo koje te preveslalo. Ja to neću nikad reći.
ali da Novi Sad gubi svoj identitet, da se tamo svašta dešava, to svako od nas vidi tamo kad dođe. I to isto tako jedna činjenica. Ko je dosrbljavao Novi Sad? Ko je da... Ne govorimo o dosrbljavanju uopšte. Isto, to se tamo dešava. Novi Sad. Ajde, molite, sjećaš se kad si tražio od mene da govorim kao srpski nacionalist? Ajde sad, ajde probaj da me kažeš, ajde sad probaj malo da pričaš jezikom mržnje. Ajde, da smeš. Kao srpski nacionalista i protiv Srba ne dam ništa. Ne daš ništa protiv Srba? Ti bi protiv Srba govorio. Ne, ja samo kao... Da vidimo šta je jezik mržnje, ha? Ali ajde, jezik mržnje se računa. Evo, recimo, ako se govori kao što su protiv Srba. Dinka Gruhonjića kako su optužili da je protiv ljudi u Republici Srpskoj i da onda on u stvari antisrbin čovjek i tako dalje. Je li tako? Veze, on jeste iz Banja Luke, ali nema veze sa... Koga je napao? Molim? Pa to su je bilo za... Kako ne znaš koji su zahtevi tih što su se zaključali na filozofski fakultet? Da se on zbog tog jezika, govora mržnje, otpusti sa fakulteta. Čekaj, da li je govor mržnje da se on poziva na... Pitam ja tebe... Na Dinka Šakića, na koga se ne poziva niko ni u Zagreb. Nije se pozvan Dinka Šakića, ti si đubre lažljivo, znaš? Bilo na televiziji, si puštao sam... Bilo na televiziji, evo, pa i ti si na televiziji, pa i opalažeš kopseto. Pustit ćemo, dajte snimak, dajte snimak. Jel imate integralni snimak? Imamo integralni. Lažeš. Kako ne? Lažeš kao psetolar. Mi smo skinuli iz Dubrovnika i integralni snimak. Nemoj da izmišljaš. Zašto su oni išli da se kandiduju za Čanka? Jel ti ne misliš da je to jezik mržnje što je on govorio? Da ga zbog toga treba otpustiti sa fakulteta i to da dođe grupa dripaca da se zaključa na fakultet. Gde onda taj fiskulturni krektor... Ali da li si ti... Šta je on rekao? Izvinite, molim vas, ja nisam sigurna da naši gledalci uopšte znaju o čemu tačno pričamo. Ja ne znam, režija, ali imamo li snimak ovog... Dinko Gruhonjić i Ana Lalić i... Ne mogu trenutno. Nađite, molim vas, da bi ne bi prepričavali. Pustit ćemo snimak. Nećemo da... Evo, samo da dođe snimak, dotle vi pričajte šta god želite. Nemamo još uvek snimak. Režija će sad pokušati da uzme... Čekaj, može o ovome normalno da se razgovara? Da ne budu demonstracije, da se otima fakulte... Ne može. Vidim, Mariću. Apsolutno to nije... To je veštački napravljena tema. Zašto je to napravljena? Oko čega mi polemišemo? Zato da se sakri ulazak Kosova u Savet Evrope. Mariću, u Srbiji... Ko to krije? Ko to krije? Niko ne krije. Tvoji nalogodavci to kriju. Ma daj. Mariću, u Srbiji ne postoji niko normalan... Ti si da Kosovo bude u Savet Evrope. Ma ne vidim. U Srbiji ne postoji niko normalan. Ima bilo kakvu dilemu o Jasenovcu i kome je u glavi čuči neka budalaština kojom bi pokazao razumevanje prema onima koji su taj logor vodili i to zlo tamo počinjeli. O tome, zato to što ne treba da bude tema. Druge teme treba da budu. Zbog toga što druge teme nisu otvorene ili nije na njih stavljena tačka. Mi ćemo sad 27. aprila, što mislim da je užas, biti tema u Ujedinjenim nacijama. I tamo ćemo se, Mariću, na predlog Nemačke i Ruande proglašena genocid. Tamo ćemo svojom pobedom proglasiti ako manje od 2/3 članica Ujedinjenih nacija podrži ideju da 11. septembar bude, 11. jul bude svetski dan genocida i da se u obrazloženju naravno pominje srpski narod, Srebrenica i tako dalje. Ne, spominje srpski narod. Srbija kao država. Srbija, eto. Međunarodni sud u Hagu na tužbe Hrvatske i Bosne i Hercegovine je presudio da Srbija nije počinila, nije odgovorna za genocid koji se desio u Srebrenici. I da je Srebrenica kao jedna opština proglašena za genocid na osnovu priznanja generala Krstića koji je komandovao operacijom Srebrenica. I čak ni rukovodstvo Republike Srpske, ni Karadžić, ni Mladić nisu osuđeni za genocid. Osuđeni su za genocid. Osuđeni za genocid. Ali poziva se za Srebrenicu, kao, a ne kao na teritoriji Bosne i Hercegovine. Za genocid u Srebrenici? U Srebrenici, na jednu opštinu. Izvinjam se. Nije, a ovdje se Srbija proglašava za genocid. Marić, ja mislim da je to tragedija za naš narod, ali ta pitanja su danas ponovo postavljene zbog toga što se mi pravimo ludi gotovo 30 godina. Sad će 25. Čekaj, će biti... Čekaj, evo, ti si bio u parlamentu. 25. će biti 30 godina. Čekaj, bio si u parlamentu.
kad su Englezi prvi put predložili rezoluciju o genocidu u Srbiji, da se Srbija osudi. Jeste. Evo, imamo snimak... Obojica smo bili. Jeste. Da, Marinika Tepić traži da se suočimo sa zločinima. Nije su potpisali, nema, nije u redu da čeričite nju zbog toga. I ti potpisao to? Svi su potpisali, naravno. I ti potpisao? Svi su potpisali to. Tražili smo da se... Obojica se potpisali. Se čudiš? Ova zemlja je, parlament je usvojio 2010. godine. Svoju parlament Srbije, rezoluciju. Dobro, ali ne govori se o genocidu, nego se kaže o zločinu. U skladu sa presudom Međunarodnog suda. U skladu sa presudom Međunarodnog suda, zašto su... E, to su te, Mariću, to su te naše kilavosti, jer Tadić nije imao snage da kaže ono što je moralo da se kaže, da smo rekli tada ono što smo bili duži da kažemo, neko bi s polja pogledao i rekao, e, ovaj narod je drugačiji. A pošto to nismo uradili, oni iz polja gledaju i kažu, pa vi će sutra opet to ponoviti. Tako je. E, o tome se radi. I naš narod koji je toliko napaćen, koji je toliko stradao, njegov Novi Sad u kome su ljudi pod led bacani, će biti žigosan. Zbog koga? Zbog koga, Marić? Zbog pojedinaca, ludaka, koji više ne postoji u našoj stvarnosti i zbog gomile kukavica, slabića, i bednika koji manipulišu sa nacionalnim emocijama ovog izmučenog, napaćenog, nezrelog naroda. Niko se ne ponosi sa Srebrenicom. Zbog toga, Marić. Svaki... Ne ponosi se sa Srebrenicom. Niko. To ne je... ponosi se... A, izvinjam se, a šta je ono pravda za Ratka? Šta je ono kao generale tvojoj majci hvala? Šta je to nego prvo, ponos prvo na Srebrenicu? Prvo, Ratko Mladić nije dokazano da je naredio... Ratni zločinac odgovoran za genocid. Naredio, Mariću, nije naredio da Srebrenicu. Čekaj, nije dokazano ni u Hagu. Nisi u pravu. Lažeš. Ni u Hagu nije. Lažeš. Nisi u pravu, dokazano je apsolutno. Gde je dokazano? Dokazano je da je direktno naredio, postoji čitav lanac komande po tome su osuđeni. I nećemo o tome... Sve dok saradnik Deronjić kaže... Stoji ispred hotela Mladić, koji nije ni bio tamo. Kaže, šta da radimo s ovim muslimanima? Da je, i Deronjić kaže, koji je sad zaštićeni svedok, dobio sve privilegije u Švedskoj, da mu je klimno glavom. Jesi ti, Mariću, pročitao izveštaj vlade Republike Srpske koja je podnela Skupštini 2005. godine u Banja Luci i Skupština usvojila? U kom piše da je 27.000 ljudi direktno i indirektno učestvovalo u zločinu, u genocidu u Srebrenici. 2005. godine tu usvojio parlament Republike Srpske. Dodik, kome sam radio kampanju, ne, to je došao na vlast. Da on tražio da se 20.000 ljudi optuži za genocid. Pa daj da ti kaže, Mladići, nije tačno. Čekajte, meni... Znači, nemojte to da... Žigošemo našu decu, to njoj radimo. Tvom Edranu, mom Mihajlu, to radimo. Oni to ne zaslužuju. Novi Sad, moj Beograd, evo ovo sajmište, 80.000 ubijeno. Jer zaslužuje pečat genocida. Zbog koga? Zbog jednog kretena koji je završio zatvor, rekao, hvala tribunalu da vas nema, ja bi bio kod Manitu u večnim lovištima. Zbog udale koji je delio čokolade deci, a onda ih izvodio tamo i streljao. I svi znamo da je to tačno. Svi znamo da je tačno i baš nas briga. Ko je to dokazao? Ko je dokazao? Dokazano, idi u Potočare pa vidi. Ako nije jasno, idi tamo, svakog 11. možeš i kosti tamo da spustiš. Niko ne govori da se to nije desilo. Pa nego šta se desilo? Niko... ne opravdava Srbiju. To je uništilo sudbinu srpskog naroda. To ne znači da ja nemam razumevanja za kravice. Za 3.500 ubijeno u Podrinju. Ali to naše ponašanje, podmuklo, jadno, kukavički, bedno prema tim ljudima što su tamo ginuli, što su nastradali, je potpuno gurnulo u drugu stranu patnje našeg naroda i njegovo stradanje. Činjenicu da Srba nema u dolini Neretve, da ih nema u Sarajevu, da su protivnik nema na Lici, Baniji, Kordunu. Koga to briga? Je li neko odgovarao za to? Nikoga, dok su takvi kreteni, oni govorili naše ime. Čekaj, je li za Oluju odgovarao neko? Niko. Je li Naser Orić oslobođen? Je li Gotovina oslobođen? Je li Ramuš Haradina je oslobođen? Za Oluju? Oluja je bio dogovor između Miloševića i Tuđmana. To je bio dogovor na stvar. Najduže su se držale one tačke gde nije stiglo naređenje o povlačenju. Čekaj, vojska pričam? Prva otišla. Tako je. U naređenju iz Beograda naredio Milošević. Čemu mi pričamo? I ti to vrlo dobro znaš. Je okej, postoje neke stvari, ali neco više. Jel vidiš dok smo stigli? Tate, ti klinci sa fakulteta. Oni misle da brane Srbe, srpski narod, srpstvo. Oni su žrtve ove odvratne zemlje.
Kako za svoju zemlju kaže da je odvratan? Tako, za tako, što je šljam i ološ. Za svoju zemlju... Onaj koji nameće vrednosti. U ovom izdanju, ovakva gadarija, kao što je Srbija danas, pa ima, nikad nije bila u istoriji. Svakakvih ima. Ima, ali nisu... Ali šta je dovelo da Srbija bude ovo dovelo? Danas? Dakle, dovelo je do toga što nisu zabranjeni... Takva. Ja samo da vas pitam, jesam li dobro razumela? Molim vas, ne zamerite mi, jako mi je teško da ispratim, pogotovo verovatno s manjkom informacija. Vi ste rekli da kada je podnesen zahtev u Skupštini, kada je Marinika Tepić objašnjavala zašto je bio u genocidu Srebrenici i zašto to treba da se prihvati... A zato što je ona glasogovornik toga? To su, to je ono što mi imamo snimak, što mi možemo... Evo, nemojte da podvaljujete. To svake godine, svake godine naša poslanička grupa pred 11. jul podnese zahtev da se Skupština izjasni. Šta je onda tražen, ako to nije bio... I završi na pristojan način ono što parlament mora da završi. Pa pošto niste hteli da završite ovde u Beogradu, završit će vam sada oni, potomci onih koji su ovaj grad spržili do zemlje, završujem u jedinim jacima u Njujorku. Tako je. I jeste to užasno, jeste užasno, ali su oni čekaj, svoju lekciju... Čekaj, ti misliš da je trebalo da mi podržimo englesku rezoluciju, ne da je srpski na narod ne jedini genocidan narod u 20. Ne veku, mislim, a da nisu Nariću, Nemci, da nisu fašisti. Ko je ikada rekao da se to odnosi na narod? Ko je ikada rekao, osim srpskih nacionalista, koji to pokušavaju da podmetnu, ako to se bude, to će biti genocidan narod. Laž, to niko nikad nije nigde rekao. Su Španci fašistički narod? Imali su period fašistički. Ali kažu da su fašistički narod. Jel neko rekao da su fašistički narod? Jesu Italijani fašistički narod? Nisu. To su periodi kada je vlast bila takva, oni su to rešili. Svako na svoj način. Neko kroz proces nacionalnog pomirenja, pa se danas opet otvara pitanje Franka i njegovih žrtava, a neko tako što je Mussolinija obesio kod katedral, kod Duoma u Milanu. I stavili tačku na to. Evo, Nenad je htio da reša u Beogradu. Nemoj tako. Mi smo svoje rešili 5. oktobra i civilizovano počeli da gradimo ovu zemlju. Onda su nas ubili 12. marta. Mi smo samo oni Sartrovi nesahranjeni mrtvaci. I gledamo te hulje koje paradiraju i kod tebe ovde kroz televiziju, koje truju budućnost naše dece, ne mislim više ni o njemu, ni o meni, ni o tebi, nego o Vedranu, o mom Mihajlu, Jani, Zori, Anđeliji, o njihovim generacijama. Čekaj, Čedo, ali nova generacija. Jel ti znaš da oni studiraju danas tamo i gledaju u jedinim nacijama kako im zemlju proglašavaju genocidnom? Zbog koga? Zbog koga, Mariću? Ko je toliko vredan? Ali nova... Ne treba nam skupština, ako nema snage, da se sastani i kaže, stanite, mi smo svesni šta se desilo. Preuzimamo kao parlament odgovornost da se jasno izjasnimo o tim danima, o tom vremenu i kažemo ono što o tome mislimo. Vas dvojica ste glasali za to u srpskom parlamentu. A šta, glasao sam, naravno. Izvijem se, ne u srpskom parlamentu, nego u parlamentu Srbije. A za šta jeste? Budemo precizni. Za tu deklaraciju. I šta sad? Sad će Ruanda da glasa umjesto nas. A sad kažu ovako, to, Čanak i Čeda i ne znam ko tamo, ma zdravo. Ne postojite. Mi ćemo da kažemo ono što vi niste rekli. Ili u čemu niste uspeli. Pa pravi džila sa svoju koaliciju. Idi na izbore, nemoj o tome da govoriš. Ne pominji Kosovo, ne pominji region, ne pominji krv do kolena. Pravite se blesavi. Vodite kampanje. Tucajte narodu mozak. Igrajte se fantom biračima. Vojvodinu ne pominji. Ja odem u Zrenjanin na televiziju u kampanji. I razgovaram u emisiji. Pričam o Vojvodini. Ovo kaže, nemoj brate u Vojvodini, daj malo da vidim ovo drugo. Pa čekaj, u Zrenjaninu sam. Ko je odgovoran što nam je zemlja ovakva? Nema decentralizacije, nema autonomije, centralizovano sve i na kraju se to tako završi. Dođe ti rektor univerziteta i vređa svoje studente na ulici. Čekaj, nove generacije... Jezikom uličara. Nove generacije ne razmišljaju kao... Marić, meni je Darinka Matić-Marović bila rektor. Ja sam kod nje došao u rektorat, kao student Fakulteta dramskih umetnosti. Predvodio sam delegaciju univerziteta. Sa njom smo razgovarali pristojno. Ona mi je jednom trenutku rekla, Dobire, ti znaš da sam ja socijalista. Znam. Ali dok sam ovde u rektoratu, ja sam uvek prvo rektor, a vi ste moji studenti, i ja sam sa tobom i sa svima njima. I to je uradila ona, i to je uradio čitav Beogradski univerzitet. 30 dekana, rektor, prorektor, svi. A sada šta imamo?
Čekaj, napadaš imamo čovjeka koji se dođe da leči zemlju, da kaže, deco, dođite, da razgovaramo. Dođe, Dinko, objasni, ne znam da li znate, gledajte televiziju, nemamo vremena da živimo, život je tren. Dajte da imamo šta je bilo. Bila promocija neke knjige, govorilo se o tome, razgovaralo se. Neko sad to mulja, petlja, vadi iz konteksta posle godinu dana, baca benzin u vatru. Hoće da lomimo vratove jedni drugima. U tome vidi svoj interes. Pa zar to na filozofskom fakultetu? Pa da su naučili nešto od Mihajla Đurića? Su naučili nešto od njega? Da to bude danas univerzitet. Čekaj, ti govoriš sad, ipak se to završilo. Ipak je razum prevladao. Kako se završilo? Kako se završilo? Traže se izbaci čovjek sa fakulteta. Bilo je toga i u Beogradu. Mariću ti kažem, postoji toliko profesora. Mariću, postoji toliko profesora sa kojima se ja politički ne slažem. Koji su politički aktivni. Pa nikom nije palo na pamet od nas da traži da se izbacuju profesori sa fakulteta. Znaš šta je bilo? Pogotovo zbog podmetačine. Znaš li šta je bilo 90-ih ovde u Beogradu? Znaš šta je bilo? Pa je li to? Znam, je li to treba opet da živimo? Ne treba. Ne treba. Ne treba. Ne treba. Ne treba. Pa protiv toga sam život posvetio da ne bude tako. Taj ko to radi? On Vučiću omču oko vrata stavlja. Taj ko to radi? Taj ko to radi? A što čitava stranka njegova ćuti? To samo govori da on stranku nema. I da on nema nikoga. I da je sam. Sa tom politikom. Ti znaš šta sam ja i šta ja mislim i želim, ali ovo je ovakav narod, mi su stigli do kraja. Njega linčuju kod kosovskog izdajnika. A junaci su ko? Oni, dogodine u Prizrenu. Kad će braćo to dogodine? Ko potpiše, njega ubiše. Kad će dogodine to? Jeli, Mariću? Pa onda junače. Ajmo sinove u armiju. Kome u armiju da dam sina? Zašta? Njima da dam. Pa ti znaš, Mariću, šta je dete? Ne dam im ništa. Pitanje. Hoćeš vojsku? Dogovorit ćemo se mi kako ćemo vojsku da organizujemo. Nije to. Platit ćemo koliko treba se plati. Pa će biti obučen, naučen. Ali ćemo ratovati umom, glavom, pametnom politikom. Pogledaj, haos u Bosni, haos na Kosovu, u Makedoniji kriza, atentati po ulicama u Makedoniji, u Crnoj Gori ludnica. Otišlo je sve do đavola. Zašto? I sad Srbija kriva za to. Da ti kažeš zašto? Zato što... Što je Srbija kriva za to? Ne, ja... Srbija, znaš zašto je Srbija kriva? Srbija je kriva samo što nije kadra, nije sposobna da igra onu ulogu koju mora da igra i koju je dužna da igra. Da bi gasila te požare. Kako može? Da bi gasila te požare. Kako Srbija da gasi požare kad ponovo kreću na Srbiju? Šta sad mi da radimo? Če. Ko kreće na Srbiju? Evo vidimo. Ko kreće na Srbiju? Ponovo se. Šta je, Dodik izlasa u Banja Luci da protera američkog ambasadora, engleskog ambasadora, Šmita, sve će da protera. Pa mi treba da idemo u rat zbog toga. Šta će, da branimo... A on će da valja cigarete. Opet. Mi ćemo da branimo... Pošto je radio, je li ratovo možda 92. On je bio protivnik rata. Bio je, pa šta sad onda hoće? On? Bio. On je bio... Što mene pričaš? Pa ja ga znam iz tog vremena. A joj, Čeda ga znam. Bio kod mene na kongresu stranke. Kod mene je bio Mile Dodik na kongresu stranke. I sad vam ne valja jer je previše Srbije. Ne, nego ti kažeš što. Njega je takvim napravila ova deformisana zemlja. Ona ga je napravila takvim. Ne. Jeste. Jeste, ne možda budeš ti. Njega je napravio interes, pošto je došao do odlične ideje, da kad imaš svoju državu, možeš neometano da kradeš. I to je onda premisao. To čak ni Sarajevo nije dokazao. Mojem? Ni sin Bakir Izetbegović nije to dokazao. Njih svi ti pokušaj kriminalizacije Dodika su propali. On je čovek, on je jedan od retkih u Bosni, koji iz tog vremena, a da nekog nije ubio. I to treba poštovati, ja to poštujem. Ali ovo što se danas dešava, o tome mi treba da razgovaramo. Šta radiš čoveč to tamo? Čemu to vodi? Kako što je da se završi? Ko će za to ludilo da plati? Sve je to nađubrilo ovo što nam se sada dešava. Sve to. Zato može 5 baza ROSU da ima na severu Kosova, a po sporazumu ne može da pređe na sever bez saglasnosti Ujedinjenih nacija i poziva... I treba Srbi da kleknu i da pozdrave ovo rušenje bio kakvih tragova srpskih, gde ministar unutrašnjih poslova Svečija u Prištini kaže jedini trag Srba na Kosovu biće srpska ambasada. I to vi pozdravljate. Ko to pozdravlja? Ko to pozdravlja? Pa ne znam, pitan. Ko to pozdravlja? Ti do te mere si džubrel čovek. Nisam. To jesi. Ima većih džubreta od mene. Ja ne kažem da nema većih, ali to ne znači da si ti malo džubre. Dakle, govorimo o sledećem. Ti podmećeš u klasičnom gebelsovskom konceptu
sve ono što bi ti želeo da tvoji gledaoci misle o tome šta ovaj čovjek ili ja mislimo. A ja opet moram da skrenem pažnju da fašistička falanga koja je zaposela zgradu Filozofskog fakulteta u Novom Sadu, ja bio prisutan, za razliku od tebe, sam gledao svojim očima kako ali, idu, ali ti gledaš pa pitaju prolaznike gde je Filozofski fakultet, jer ne znaju gde je. Pa su morali da ih upućuju, eno tamo vam je s desne strane, to su ti nezadovoljni studenti. Da ti mi studenti. Verujemo to. Mojim? Da ti verujemo. Kraj. I meni da veruješ. Da ti verujemo, kažem. Kraj. Hvala. Nastavit će se. Čekaj, Marić, ti kažem još. Vidi, da ne završimo ovome. Oko ovih pitanja nema polemike. Znači, nema polemike. Onaj ko misli da silom i tim otvorenim fašizmom uređuje odnos u ovoj zemlji, u njegovom gradu ili ovdje u Beogradu, Mariću, dok dišem, i znaš koliko je takvih ljudi, to neće moći. Samo bi bilo pametnije da tamo sedi rektor koji je toga svestan. Pa da dođe i kaže, ovde, ja kao rektor branim... Hvala Bogu, to profesora. Se završilo, studenti i profesori su se vratili... Nastavit će se tri tačke, idemo kod Dušana. Hvala najlepše.